Kako živi? Ja Bubi, pa ti imaš temperaturu. Pa tebi se to u mašti, u groznici pričinjava. Pa znala sam da nećeš verovati. Ja znam da stvar nije za verovanje, ali možeš misliti koliko je to mene uzbudilo. Smiri se, Bubi. To ne može biti istina. Ali istina je. Nešto mi kazuje da je istina. Pa ako je to istina, ti si onda u velikom problemu. Pa morala bih mu se vratiti. Zamisli da moram da mu se vratim, pa tek sam sad poznala sreću u novom braku. Pa i tebe bih izgubila, Mile. Ne brini. Naći će se već neko rešenje. Valjalo bi se posavjetovati s kim. Pa s kim ću se, vraga, posavjetovati? Već pola sata traži muža jer je otišao u kancelariju i još nije stigao. Pre 10 neće ni stići. Govoriš kao da pouzdano znaš. Znam isto koliko i ti. On u ovo doba ispija kafu kod Lidotke. Pa, vali bi se tamo dugo. Pa, do 10 otprilike. Dok ne posreće kafu. Pa ne mogu ja toliko čekati. Ja moram što pre s njim govoriti. Madam Saleh. Susedka Lidočkin ima telefon. Živi nismo s pratom, ako želiš. Pa ne želim ga uznemiravati. U tome i leži harmonija našeg braka. Onda ti ne ostaje ništa drugo do strpljenja. Pa strpljenje, pa kao da je to ovako biti strpljiv. Evo, ja ću ti skrenuti misli na druge stvari. Znaš, grlice moja, ovih dana sam ti potpuno bez troškova. Mržao sam kao zimski komarac. Imam neka primanja za 2-3 dana, ali sam mislio ako bi mogla do tad da mi pozajmiš oko 200 dinara. Pa ti si tako često u novčanih neprilika. Pa šta ću? Život je tako komplikovan.